završimo ovaj meru javnih radova koju ćemo realizovati, za nju je izdvojeno 6 miliona dinara. Potom imamo program stručne prakse za koji je izdvojeno 7,6 miliona dinara i imat ćemo program samofinansiranja gde je grad izdvojio 3 miliona dinara. Uputili smo zahtjev Nacionalnoj službi za zapošljavanje da nam izađu u susret i sufinansiraju ovaj program, tako da očekujemo nekih 2,5 miliona od strane republičkog budžeta, tako da ćemo za ovu meru, ukoliko podrža ovu meru, imati blizu 5,5 miliona dinara. Šta to praktično znači? To znači da ćemo i zajedno sa ovom prvom merom koja se odnosi na obuke za deficitarna zanimanja, čiji je budžet 2,4 miliona ukupno, imati za 2019. godinu 19 miliona dinara. To je suma koju je grad izdvojio kao podsticaj i podršku zapošljavanja. Koliko ljudi planirate na ovakav način, koliko je u planu da se uposli? Putem programa javnih radova planiramo da angažujemo blizu 70 lica. Što se tiče stručne prakse, ove godine angažovat ćemo 30 lica i ove godine nam je fokus na visoko obrazovane ljude, tako da će 23 lica visoko obrazovana moći da budu finansirana putem ovog programa, 4 će sa visokom školom i 3 sa srednjom školom. Što se tiče programa samozapošljavanja, očekujemo da budu podržena blizu 30 lica, tako da ukupan broj lica koji će direktno dobiti podršku za zapošljavanje je negde oko 130. Ako tome dodamo i broj lica koji će proći obuku, što za šivače, što za neka druga deficitarna zanimanja, očekujemo da njihov broj bude negde između 80 i 100, tako da ćemo kroz sve ove mere podržati više od 200 lica na različite načine. Hteo bih da iskoristim priliku i da upoznam sve zainteresovane sa dinamikom što se tiče ovih programa. Nakon usvojenog lokalnog akcijnog plana za zapošljavanje, potpisan je i sporazum sa Nacionalnom službom za zapošljavanje koji se odnosi na pružanje tehničke podrške s njihove strane, a kada su u pitanju dva programa, odnosno dve mere, to su javni radovi i stručna praksa, tako da taj sporazum je potpisan, samim time su se istekli uslovi da se krene u realizaciju ova dva programa. I program stručne prakse već će biti objavljen 9. februara, njegovo trajanje će biti mesec dana i nakon toga imat ćemo 23. februara javni poziv za javne radove. Što se tiče programa samozapošljavanja, sa njim ćemo malo sačekati s obzirom da očekujemo odgovor Nacionalne službe za zapošljavanje što se tiče sufinansiranja, ali prema iskustvu iz prethodne godine očekujemo da on bude raspisan juna ili jula meseca. Ono što nam je ostalo vezano za lokalni akcioni plan je da u međuvremenu potpišemo i sporazum sa ugovornom okružnom privrednom komorom koja će nam pružiti tehničku podršku kada je u pitanju realizacije obuke za ova deficitarna zanimanja za tržište rada, prevashodno mislim na šivače, gde ćemo zajedno sa njima, tehničkom školom i kompanijom Mirovim sprovesti ovu obuku. Tako da sve u svemu očekuje nas da u narednih mesec, dva dana krenemo praktično sa realizacijom svih mera osim samozapošljavanja.